ovaj, to je, verovali vi, ne, navešću, jako sam, nisam više dobra. Kao pre, to je Mina, to je Sanja, to je Jovana, to je Andrijana, Milan, čak i Miki. Znači, ja sa Mikijem nisam dobra, ne pričam s njim po ceo dan, nisam se nikad družila sa njim. Što on kaže, ja sam osoba s kojom teško možeš da razgovaraš, jer sam ja tako, ja ne dozvoljam svakome da mi priđe, zato što ne verujem ljudima i ne volim se svima da se ližem i se svima da budem nasmejena i fina. Znači, Miki je taj koji uvijek priđe i pita kako sam, šta mi je, šta nije u redu, i kada mi je dobro, čestita i tako dalje. I osoba koja je od početka bila sa mnom, je loša, a najmanje zaslužila. Osoba koja je kao Teodora, iako s njom više nisam dobra,